Imamo dva tornja, a pobjednik je onaj koji posljednji ostane na istom. A što je najjače od svega, ovaj put u Netheru. Borba tornjeva u Netheru može da počne. Impe, halo, jesi li spreman? Samo mi reci, a i ljudima reci. Spreman, jači nego ikad, jači ljudi, nego braćo, ikad. Idemo, ej. Ljud, lajkujte video, popravite taj like button. Koliko je stani, potrebno da ljud lajkuju ta video? Imam ideju, slušat, pa to sam baš pošao da kažem. Ako lajkujete jednom, like je pokvaran. Dobro. Ako ga dva put lajkujete, malo je bolje. Dobro. Ali kad ga lajkujete tri puta, ljudi moji, onda baš onako onda proradi, je puno bolje, jel? Lajkujte tri puta, lajkujte, ni manje, ni lajkujte, više. Lajkujte, braćo, obavezno. Aha. I lupte subscribe, upalite zvonce, znači. I da, zaporavim da se zahvališ bratu za ovu ideju u Netheru. Pa ja, kako zove, napisao sam na Discordu, brzo reci ime. Zvonimir, brat naš, Zvonimir, veliki pozdrav za brata, tako Zvonimira, znači Roki, halo, pišite moja ovako neke slične ideje, šta još želite da gledate i da pratite, logično, ovaj, a sad ajde, ba, imamo ovdje dropper, uglavnom možemo da dobijemo pokušaj ponovo, možemo viši toranj i manji toranj, dobro, hajde, ajmo odmah ponovo veći toranj, au, pokušaj ponovo, Impe, aj ti pokušaj. Pokušaj ponovo, ajmo sad ti pokušaj ponovo. Impe, viši toranj. Boga ti lažeš. Viši toranj, halo majmune. Boga ti. Viši toranj, mećete. Ja ne vjerujem meni, stvarno viši toranj. Ovo se zove doktorizam. Pa što bi bacio majmune jedan? Impe, iako sam dobio viši toranj, volio sam da sam dobio taj manji toranj. Šta je? Šta je, majmune? Brate, mili, šta sam dobio u trenutku kad ti pričaš ljubo? Alo, pa nije moguće, brat, vidi mene, halo. Ja dobio sjekeru i dobio još neke gluposti koje sam bacio. Treba sjekera, brat, mili, dobro, treba sjekera. Bitno je da je lišje tu, Impe, ja idem polako u vis, ali iskreno, ljudi, kao što sam rekao, volio sam više da sam dobio manji toranj, iz razloga tog što ja, ako meni ne upali baš ova taktika sa blokovima, imam jednu drugu taktiku, vidjet ćete. Uglavnom, samo ću vam reći da ima veze s ovim i to je to. Lagano, e, Impe, kako ide kod tebe, šta ima? Evo, dobio banjer, brate. Banjer si dobio, odlično, odlično, ja sam dobio staklo. To je to, Buraz, pa ti, jao, Netherite, pikex, šta je ovo, brate? Buraz, gledaj ti šta sam ja dobio, Impe, jel ti možda vidiš gdje ja stojim sad trenutno? Vidi, Impe, molim te, ovo moraš da vidiš, Buraz. Šta si dobio konjine? Ljudi, ovo nema nigdje. Šta si dobio? Gdje pogledaj? Čekaj da vidim. Šta ti pišeš, materi? Pa slučajno pošao da ovaj Spyglass. Vodu si dobio, a dobro, ne znam znači. Vodu dobio, pa baci je, znam da ne znači ništa. Dobio sam led. Dobio sam led. Led. Ajmo dalje, ništa dobijaš, ruce neke gluposti dobijam. Ja ne vjerujem, znači šta se dešava, ljudi moji, iskreno, ali ne vezi. Wooden pick, dobro, dobio sam dosta blokova, to mi se sviđa. Dobio sam čak jedno drvo, Varden mi ne treba, Vardena ću... Kad ga ne spona, brate! A de ga spona, e, halo, nema sponovanja ti jajaj ti glupost. Nema, jasno, jasno, molim te, znači, nema to. Nema to. Kuros, ja krećem prema tebi, Buraz, ja krećem prema tebi. Au, Buraz, to ne valja nikako. Kako ne valja, druge, valja, i te kako valja, vidjet ću ti da valja. Šta da radim, šta da radim, ljudi. Znači, samo lagano. Ali ovo ću ovdje da postavim, znači, čisto da mogu se posle otvortova vrata i proći ko bagu. Može, može, ali reci mi da može, ne može. Vidi ovu svijeću, ja dobijem, pa šta sa svijećom? Daj da je zapali. Ne znam ja šta ćeš ti sam sjećati. Ne znam ja šta ćeš ti. Ajde, marš pa imene, ja bježe odavde. Leaves, može. Bježe odavde, marš. Može, to mi reci, aha, ja. Ovo je ovo ako mi upali, znači ova taktika je uvijek da čuvam. Ovo je da čuvam, možda će mi zatrebati. Može drva. Znači, posle tamo. Jao, šta ćemo, braću moja, šta ćemo sad, a? Šta bi mogli mi sad da ovdje radimo? Davorike, daj, je. Davorike, daj. Samo e, majmune, možeš se popeti na vrata, znaš da se možeš popeti na vrata? Ništa, sad ćeš se ti penjati. Ozmijem ti kažem. Jo, kad ne pade majmune, nisam skonto da igrevo. Jo, ne, jel se smiješ? Dobio s fishing rod. Sram te bilo, majmune jedan vidios. Majmune jedan vidios. Impe. Impe. Ne valja nikako, ne valja. Impe. Op, op. Ne. Dobro, ne, mogu još dobac. Ne mogu još dobac, al polako. Kako je to vidlo? Ej, ja nema, kako si ti to samo primijetio? Znači, špijunira ljudi, gleda vamo u 16. Nije humano, šta je čovjek dobro? Sad ćeš ti vidjeti šta nije humano. Imam, znači, ali Impe, nemam blokova, Buraz. To je tvoja prednost.
Dobre, to je dobro. Tvoja prednost, a ne moja prednost. Opa, vidi, ja sam već došao skoro do tebe. Bola, znovske, Riki, pa ti ne znaš šta ja zapravo hoću. Opa, cupa, cup, curupa. Oj, opet bi, a ja. Dali, pa što ne postavljaš pjesa gore na blok? Šuti, ništa. Ja sam se ti približao. Impe, što je najjače, ja sam vidim da je blok, razumiješ? Oj. Ne. Buraz, koliko men treba da dobaci? Vidi ovo, majke, Saši Timpe, ovdje u Nedar ne radi fishing rod, tačno te robom u glavu. Eto to mene, ja se približajem, Boras. Ja, vidi šta sam dobio. Mm-hmm. Šta sam dobio? Šta je ovo? Aaaa, bundle neki. Op. E, može to. Pozdrav, brate. Pozdrav, Buraz, halo. Buraz moj. 1-0, ljudi. Pošto bi ovaj video definitivno bio prekratak kad bi ga sad završili, moram da mu dam još jednu šansu, tako da Impe... Ne. Alo, pa povlaš se nazad, najmune jedan. Nećeš moći, pa znam taktiku. Alo, jel znaš taktiku? Nemoj govor dva. Buraz, ja vodim 1-0, čisto da znaš. Ja vodim 1-0 i to je to. E, ovo je moja dobra volja što sam sad dao ovu drugu priliku. Tako da, slušaj, ako bi ja slučajno pao, ti meni moraš dati novu priliku, razumiješ? Znači ti meni novu priliku. I ja, molim te, obrati pažnje, Buraz. Šta zove? Pa gledaj vamo, et vidiš, opet ne obraćaš, pa sad ćete opet, znači sad ćete opet baći. Nećeš, ne može bavne, neće moći. Opet se zatrzaš, ja, prpa. Ajde, op, sam polako, Buraz. Ej, gledaj šta ja dobijem, kako glupo, dobro si ti rekao, ja nisam to ni primijetio, brat, a? Vodu dobio, al dobio sam nešto, razumiješ, u vodu. Jo, elektru! Aha, ba, sad ti elektru skonto je tek, jel? Ne, ako mi niste elektru. Buraz, jel nema, stvarno nema, de reci, evo. Dao mu, ljudi, dao mu, znači, šta mi je, šta? Sam nešto da ti dam, evo ti. Halo, Impe. Eto ti. Šta je to? Elektra? Nije elektra, govedo. Ajde. Op. Dobro, šta polako. Sam dobio, Buraz? Ništa, ljudi, sad čuvamo. Op. Dobro, molim te. Ne. Oj, Buraz, sad se izmak. A, jesi do sada, druže. Ništa što ti ne skira, ja imam jednu taktiku. Vidjet ćemo koliko radi, da li radi, šta radiš ti? Joj, Buraz, kad bi uspio... Molim. Ne, čekaj. Molim te, op. Tu. Dobro. Oj, tusti, govedo jedno, tusti, dobro. Odlično. Samo lagano, samo ti lagano, Impe. Vidio, što ne, ja imam full netherite stvari, druže. Pa Buraz, ti s armorom full, razumiješ, ja ću elytr da bacim, da ne bilo posle pobjedio si radi elytr i sličnih stvari. Boot sam dobio, pa to je sjajno. Odlično, šta ti radiš, koja je tvoja taktika, Buraz? Šta će? Jako dobro. Šta radiš ti? Jako dobra taktika. Da ti slučajno nisi dobio, Buraz, ovdje lavu. Alo. Da nisi lavu rekao dobio govedo jedno. Ne znam ja. Šta radiš ti? Ovo ne smijem da postavim. Šta radiš ti tu? Ovo je sada da bude zeznuto, ljudi. Zeznuto, jako zanimljiva situacija, ljudi. Samo polako što se tiče zanimljive situacije. Znači, daj mi nešto dobro, molim te mi daj nešto dobro. Ne mogu da postavim, ali zato ovo mogu da postavim. Znači, ljudi, sad ja kad dođem tu, onda idem gore i onda razumijete. Znači, to je ta taktika. Toliko napeto postalo je. E, ali imao sam i prvu bitnu taktiku sa ovim tu, tako da od toga nema ništa. Ništa ne govor, Buraz, čeka. Idemo dole. Mislim, dole idemo ovamo. Oj, koja su mi drva, ej. Iskreno, brate, ja sam zadovoljan. E, sad ti, znači, ako pao, napadneš tu, ovo ono, ako bi slučajno me napao, pa da ga malo tam... Impe, netherite match sam dobio, brate. Pa ja sam na konju. Pa ja sam na konju, to je to. Op, dobro. Majmune, jedan! Šta je? Majmune, jedan majmunski. Od dva. Op. Odje. Samo sekund, ljudi. Op! Tu si. Šta tu radiš? Ja sam mislio da si ovamo. Dođo. Šta tu radiš, a? Impe, čuvaj se, Buraz. Ne, čuvaj se, govedo jedno. Ja u svakom trenutku mogu sad da... Ne. Uh-huh. Čekaj, ti znaš gdje sam ja, jelde? Ovo ne valja, ljudi. Ovo ne valja. Pa šta ja sad da radim ovdje? Ne znam ja. Dobro. Ljudi, čekajte samo sekund, evo ovdje ću vam da vam napišem da lajkujte video, tako je, pošteno, realno, ništa, Impe,
Dođi vam, Boraz. Slušaj, ti imaš definitivno jači armor od mene. Evo, ja imam tvoju glavu. Stavio sam tvoju glavu na svoju glavu. Tako da, razumiješ, to je to. Brš, moj miljena, što stavio na glavu? Šta radiš ti? Pa vidiš, valjda. Jesti! Joj, ovo ne imam ništa gore, znači kad je ovako iznad mene, ljudi. Ne znam, da li, ne mogu se vratiti, ne isplatim se vraćat, ljudi. To je definitivno. Ali šta mogu napraviti? Vidi, ovo sam postavio. Čekaj, ovo iza sruši. Majmune, jedan. Impe, neće hitovi, brat. Neće hitovi, majmune. To je to, Impe. Eto, nevjerovatno, nevjerovatno, ljudi. Brate za mene. Moj, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa šta je ovo, Impe? Pa šta je ovo, brat? Napeto, i ti je svakako zanlaza. Slušaj, evo, hoću još jednu priliku da dam. Evo, do 3 igramo, do 3 igramo i to je do to. Do 3. Eto, pošteno. Ajde. Evo, ja sam na svom mjestu. Daj, brate. Nemoj sad ići odmah gore, Impe. Aha, dobro, evo ja ću. Gdje ću onda? Evo, ovo ću srušiti, ajde. Ajde, budi, odakle sam te imbacio. Evo, ovo ću da srušim i evo, ovdje sam. Impe! Otkud ovaj majmune? Otkud ovaj, sporo od se majmune! Halo! Čekaj, sad ću gubit, ništa se inspira. Ne. A Buraz, ne znam. Buraz! Gotovo, ja sam sad zaginuo. Ništa, nastavljamo dalje, tu smo sve u redu, onog majmuna više nema, u međuvremenu ja sam dobio ovdje ovo novo čudo, ništa, šta ba tri puta? Ja tebe tri puta ubijem, ja pobjedio. Boraz, ja tebe ubijem još jednom i to je to. Boraz, ovo. Aj čao, to je... Impe, totem je spasio, postavim blok ovdje ispod. Impe, postavio blok, vidi ovo, molim te, brate. Ja ne mogu, pa ja sam doktor. Ja sam doktor, Buraz. A vidi, slučajno, pa to te me je spasio, ali spaslo me je to što sam ja postavio blok ispod sebe, jer da nisam, znači, definitivno poginuo džabami 15 totema u lavi i ovo zove doktorizam. Bomba. Nije humano, stvarno, ja ne mogu da verim kako se ti spasio. Idemo dalje. Sam tamo mislio, aj 2-1 je kontaž. Ništa ste, ne skiraj kontaj, ti ne kontaj, znači, samo sekund. Da ja probam ovo. Ja sam taman mislio. Znači sam da ja probam ovo. 2-1 i onda rekao hajdi još malo i to. Buraz, ja sam doktor ove igrice, shvati ti to. Jel ti to možda shvatiš? Što si ti doktor? Pa doktor, ruže, znaš šta sam ja uradio? Ja sam uradio nemoguću stvar da preživim. A neka, ne, ja vezam. Ubit ću tebe, Impe. Da ti budem iskren, malo mi više ukenjalo nek što sam ja to htio. Ma ubit ću tebe, Impe, ništa s ti ne skiraš. Šta radiš ti dole? Ništa, Buraz. Aj gore, ajde da se fajtamo. Kampujem, Buraz. Kampuješ, jel? Da pokušam ovo, ako bi upalo, to bi bilo sjajno, ljudi. Šta bi upalo, a? Majmune, jel ti to kopaš? Ko? Ti. Ma jok. Jel moguće, nema tog, Buraz. Rušiš mi taver. Vidi, vodu dobio. Halo, rušiš mi taver. Ej, da sam malo pomogni. Dobro, tu si. Majmune! Nema veze, moja taktika je pala u vodu i kao što vidite, znači sad moram sve iz početka i što se tiče stvari i ovih nekih drugih zezancija, a Impe, sad ćete reći za jednu taktiku koju sam htio da pokušam, a to je da se pokušam bukvalno popit na ovog majmuna. Kako zove ovaj dole? Kako zove ovaj dole majmun? Strider. Strider, je, znači da pokušam da jašim Stridera, ali slušaj, upravo sam skonto da meni bukvalno za to bi trebalo onaj fishing rod. Šta ti, gdje ti ode? Če ti ovdje gove do jedno, što ti ideš dole? Alo, nemoj moju taktiku uzmat sad. Vidi šta sam. Šta da vidim? Impe, ništa. Šta ću vidit? Šta da vidim, majmun? Ma ništa, brate mili. Šta si uzao? Ma, zanimljivu stvarčicu. Zanimljivu stvarčicu uzao, dobro. Sad imam dostavi Brixo. Buraz, ja sam u problemu ovdje. Kako? Da ti budem iskren, ja sam u velikim problemima. Kakvim si ti problemima? Šta radiš ti, dement, to znam. Ja nemam blokova. A šta si ti radio dole? Gdje ti objasni meni, molim te, šta si ti radio dole? Ma, uzao nešto. Nešto si uzao, šta je to nešto? Halo, ako je nešto od mene slučajno ostalo, udar ću te nogom u glavu. Nije od tebe, dole, ispod, skroz, do kraja, odšu i uzao nešto. Do kraja, odšu. Ma, skontat ćeš. Dobro, koliko ti imaš blokova, čovječe, ti si umeđu vremen dobio blokove, ja nisam. Joj, brate, sam da sam ovo uspio te tvor sreća što nisam, misli sreća tvoja pa nisam bio bliži. Ne trebam mač, udar ste rukom što obor, vjeru mi. Sam ti, evo ti malo jedi. Buraz! A? Dobro, ništa se ne skira, ja sad kad dobio, odo ja dole. Znači idi na dole. Eto je lave koja je jako brza u nederu. E, dobro. Dobro, iskreno nije loša taktika, ali džabati. Op. Dobro, pa, šta je bilo, ja jel džaba. Džaba ti, vjeruj meni da ti je džaba. Čekaj, aj, Buraz, treba mi blok. Bomba, bedrock sam dobio. Bedrock si dobio?
Moj brate moj, sam da... Jo, bov sam dobio! Bov si dobio, ali trebaju ti strijele za taj isti bov, tako da lagano. Čuvaj se, brate, ništa to tebi ne pomaže. Kad lava ode... Kad lava ne ode na mene! Ja sam poginuo. Ja sam poginuo, definitivno. To mi reci, 2-2 će biti, 2-2 će biti. Jel ti mene sprdaš? Idemo, braćo moja, to je to. Halo! A Buraz nije u redu! 2-2, dobro, idemo, posljednja runda, ljudi, znači iskreno, mene će ovi obortimpe, ovi se guraju ovdje, molim vas odabijte, gledaj sad ovdje. Ja sam zapeo dole dok sam ja htio tebe da roknem, ja zapeo dole. Boraz, nisi nigdje zapeo, nemaš ti gdje zapet kad je ovo, razumiješ sve naopako, vidi ovo, ajde molim te, blok, hoću li dobit blok, halo? Jesi kakve, pa normalno da sam tu, Boraz. A ti si tu, druže. A ti više nisi, pozdrav, Borazer. Ne, to je brate to. Mili, pa ljudi, kad ti je dođe, pa brate, pa brate, sa, halo, nisam majem, očekivo. Pa šta nisi pa očekivo? Gledao, pa sad sam ja imao high ground, pa to je to što ti ja govorim, međede, jedan međedski tigler, kako nisi vidio, šta nisi vidio? Nema veze, eto, ajde, 3-2, zapravo sam se borio, o, dobro je ispalo, dobro je ispalo, braćo, nadam se da ste vi uživali u ovom ludom videu od naših turnijeva, znači, nije ostalo ništa, ali šta je tu je, kako smo u nedaru i dobro je. Posjetite Impito kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!